Ti že mato boga. Čađe ja reći, likar i načelnik su prijatelji, čađe reći. Ako je krivo, neka me više ne izabere za načelnika. I tako su to koji dali izbor, e. A koga ćemo i opet izabrat nego tebe? Ti možeš najviše popit u misto, najviše poist. Možeš govorit najviše monadi. E, ne razumijem se u ništa, jer je. A onda, ti si najveći rogonj u cilom mistu. E, načelnika, boga, a čao ćeš više? Doktore, pijan si. Gubiš rišpet.